A danas razgovaramo sa multitalentovanim glumcem Markom Radojevićem. Njegova uloga Mileta Kupusa u popularnoj seriji Igra sudbine osvojila je srca publike i privukla pažnju javnosti. Popularnost koju je stekao ulogom u Igri sudbine donosi mu prepoznatljivost i otvara vrata budućih projekata i brojnih, naravno, nadamo se, naročito ako se uzme u obzir da se Marko bavi muzikom i da je jedna od njegovih želja da se oproba u mjuziklu. Dobrodošao, ja sam dobro rekao. I da odem na Euroviziju. Kao autor. Kao autor. Nećeš da pevaš? Ne bih pevao, ali bih voleo da se neka moja pesma nekada nađe na Eurosongu. To mi je onako životna želja. Jel komponuješ inače? Da. Dobro. Od malih nogu se nekako bavim i komponovanjem i to mi je prva ljubav, možda čak i pre glume, ali onako izjednačeno komponovanje i gluma, pozorište, film, serija. Za informaciju ljudima koji možda nisu gledali novogodišnji program Prve televizije, imao se priliku, čini mi se da je čak bio i duetski moment tebe i Ace Pejovića. Da. Pohvalio je. Aco je pohvalio tvoje pevanje. Ti si mi bio menadžer. Ja sam ti bio menadžer, to je okej. Nećemo sada o tome, ali kad budeš, moramo posle da razgovaramo o tom pisanju pesama. Zar nismo to završili već? Stavit ćemo ugovor. Mile Kupus, molim te. Zašto Mile? Zašto Kupus? Zašto Mile? Zato što je Steva Pjale upoznao Mileta Kupusa na nekom koncertu nekada negde. Zašto sam znao da Stevan Pjale ima prste u ovome? I taj momak zaista postoji, taj nadimak zaista postoji, taj momak je svu toga i to je ono što je činjenica. E sada kako se to posle razvijalo? Nešto na bazi slučajnosti, nešto na osnovu zanimljivosti tog lika, kako sam ja to nekako... Ja nisam nikada imao dodirnih tačaka sa Vojvodinom. Ja sam dole iz južnih krajeva, meni je to potpuno strano, ali ja sam to nekako tako čuo, nekako je to ostalo u mojoj glavi. Kada sam nekada bio tamo, čuo neke Vojvođene i to se ljudima dopalo. E sad... Dobro ti ide, to sam htio da ti kažem. Izvukao si maksimum. Mi to ne znamo, to će najbolje reći ljudi iz Vojvodine, kao što kada neko na filmu ili seriji pokušava da priča kao iz Niša. Mi iz Niša se malo nerviramo, tako da se sigurno ljudi ispod toga nerviraju, ali izvinite. A reci mi, pa dobro, ali je aktivan si u društvenim mrežama? Jesu. Je li ti neko nekad nešto napisao? Ili čekaj, nema ni između ostalog, sreću te ljudi na ulici, je li ti neko nekad prigovorio? Minimalno, zaista minimalno. Uglavnom su pozitivne kritike i uglavnom se ljudi šokiraju i ne mogu da veruju da ja ne pričam tako. Čak tvrde da to nisam ja, jer ja ne pričam tako privatno, pa onda to ljudima treba objašnjavati da je to samo serija. Jesi zapevao u seriji? Ne mogu da se setim. Nisi? Nisam. Jesam, ali iz lika. Više za sebe. Recimo, primetio sam to, ja te pitam ovako ti kako hoćeš možda da govoriš, primetio sam ovo i to, koleginica Staša Radulović, ona glumi Galu Ždral, vrlo interesantno prezimena, Mile Kupus i Gala Ždral, ali sam primetio da Kupus i Ždral, tu Vuk sa ovcom nešto ima. Tu možda ima neke budućnosti. Čini mi se vekovima. Tako je. Nešto, vi tu mutite. Nešto se tu muti petlja. Upravo je sad aktuelna u seriji ta naša ljubavna situacija koja se dešava. I u večerašnjoj epizodi vidjet ćemo šta Tića kaže Miletu na sve to. Da li mu zamera, da li ima nešto protiv te veze i da li će se ta veza nastaviti ili neće. A reci mi, šta se dešava sa Strahinjom ili da će se izgledati ti odnosi u kafiću kod Tiće? U principu, delo je kao da ste u nekom ozbiljnom sukupu, međutim, scene su poprilično humorističke. Pa tu suštinski nijednog trenutka nije došlo do nekog velikog sukuba. Više je Mile taj koji se malo više pravi pametan, ponekad se pravi i glup. I onda nervira Tiću i Strahinju, ali je sve to benigno i na kraju dođe do humora i do zadovoljstva. I onda smo čuli u prethodnoj epizodi da se Strahinja raspituje gde je Mile i zašto je Tića Mile tu dao slobodan dan. Znači, nije Mile tu baš smetalo toliko. Nije toliko. E, znaš što sam pronašao podatak? Vrlo mi intrigirao zapravo da si bio umetnički direktor Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra u Nišu. Da, Studentski kulturni centar je
Niški studentski kulturni centar i Akademsko pozorište je nešto gde sam ja pa bukvalno odrastao i išao u školu. Tu neretko sam bežao i sa časova da bih bio tu u pozorištu. Od 2010. do 2015. godine proveo najlepši deo svog detinjstva. Odigrao, imao 148 izvođenja u tom pozorištu za tih 5 godina. Pozorište je preko puta moje kuće i uvek sam to pozorište najviše voleo i velika prijateljstva stekao tamo i to pozorište i dalje živi i dalje je jedno i dalje je, ja mislim, najkvalitetnije mesto u gradu za mlade ljude. Jer to nije profesionalno pozorište, ali nije ni amatersko. Tu se teži ka nekoj profesionalnosti i odgovornosti pravim pozorišnim vrednostima i na neki način je to odskočna daska možda kasnije i za akademiju. Tako da, eto, neki prirodni tok stvari, bio sam tamo, kasnije upisao akademiju, nakon toga dobio poziv tadašnjeg umetničkog direktora Miloša Cvetkovića da dođem na njegovo mesto umetničkog direktora i za mene je to bila ogromna čast, ali i ogromna odgovornost. I za tako nešto zaista treba mnogo vremena i mnogo angažmana i truda, a pošto nisam mogao da postignem sve to i zbog pozorišta i zbog snimanja, prepustio sam to, tu funkciju, to jest funkciju, to je funkcija glavni među jednakima. Prepustio sam to Juliji Petković koja to divno radi. Kako pričaš, shvatio sam da je to zapravo zadovoljstvo više nego što je funkcija. I s obzirom da pričaš pozitivno o svemu tome, shvatio sam da je bilo zadovoljstvo obavljati taj posao. Nije to funkcija, nego samo po sebi, jasno. Tu je samo neko ko eto, vodi računa da sve bude kako treba. Kako reći, koordinator. Gde možemo da te vidimo negde u pozorištu? Pa sada je kraj sezone. Pa ne, jasno mi je, naravno, nego kao sad ne. U Jugoslovenskom dramskom pozorištu predstava Edip, nešto meni, stvar koja se meni desila, nešto neverovatno biti. Za tu predstavu se traži ne jedna, nego se traži... Biti u jednom takvom pozorištu sa takvim ljudima, sa takvim profesionalcima, u takvoj predstavi, za mene je ogromna čast. Tako da mogu ljudi da me vide tu i u Niškom pozorištu, odnedavno sam stalni član Niškog pozorišta, nekih 5-6 naslova, Seme je najnoviji naslov i San o zavičaju Milana Neškovića, a upravo radimo sa Ivom Milošević Brod za lutke Milene Marković, imali smo nedelju dana proba i nastavljamo u septembru punom parom. To sam htio da kažem, ali sve ovo što si sada najavio zapravo kreće od septembra, jer se sada završava pozorišna sezona. Hvala ti mnogo što si bio gost 150 minuta. Hvala tebi mnogo.